U školi prijateljstva od 28. jula do 3. avgusta organizaciji nevladine organizacije Naša Srbija boravi 400 dece. Mališani će tokom 3 nedelje posetiti predsednik Srbije Boris Tadić kao i predsednik Rumunije Trajan Basescu, ali i mnoge druge javne ličnosti. Radionice vaspitno-obrazovnog i zabavno-sportskog sadržaja, gde će mališani kroz mnogo korisnih predavanja, ali i dobru zabavu steći nove veštine i znanja. Tako je organizovana 8. škola prijateljstva na Tari. Deca su dobila priliku da nauče i kako se igra golf. Ovoj veštini podučavao ih je glumac Nikola Đuričko. Pa jeste zanimljivo, prvo nas nauči kako se drži reket, posle smo malo udarali, posle kad smo trebali da udarimo lopticu, baš mi je dobro išlo i iz prve sam je pogodila. Mogu da kažem da je super osjećaj. Veoma je super, prilično daleko, ali dobro. Za početak je super. Golf je super, igrali smo i... Si bila uspešna? Jesam. A i trener je oduševljen mališanima. Pa super, meni je drago. Malo smo se zezali, ovo nije loš fudbalski teren, ali lepo je vreme i deca su super raspoložene, nadam se da smo ih malo zabavili. Na Tari boravi i veliki broj dece iz Republike Srpske i srpskih enklava na Kosovu i Metohiji. Sa njima su i deca sa Kipra, s obzirom da je ta ostrvska zemlja ovogodišnji prijatelj škole prijateljstva. U Srbiji